ne i... Dogovorile. Ti nisi u topu bio. Cigaru? Tu uopšte nisi prisutan. Jesi ti tu? Jesi ti tu? Jesi. E, stvarno, tu šta? A šta to tebe boli, kurde? Ma ne interesuje me tema, ajde bro, ovo ladu. Ježice! Đole, to je Mimino. Ovo je plastika tamo, da. A veruj mi, ti ostani dostojanstvena, veruj mi. To je njeno, dala nam je ono mjesto, ali nije bilo dobro. Patila se. Pa ono to ne provalio, kaže dobro je, dobro je, gde dobro je. Oći šanči. Puši ti pa bi ostavio da budu žuči. Ana, šta nadgledaš tu? Gdje? A? Šta nadgledaš tu? Šta je bilo, ko svađa? Gdje si, brate? Koja sloboda sad ući u pušionicu, puno ljudi, jebol! Šta ti se gleda? A, tamo ti zarasta, pazi. Da, ti to dobro, jel da? Da, majke, brzo ti zarasta baš. Čestitam vam ove veze. Ja sam Filip, drago mi. Mislim, ženu nisam ju upoznao do jučer. Nisam dve prozborio s njom. S nikim ubi. Češće sam uzmano veze. Kako veze? Tražiš da ovo? Tražiš da ovo? Što? Oto. Laku noć. Laku noć. Mislim da se družim. Da, da, tada, hvala ti. Pa ti tu bila pri ruti, pa ajde, hvala da se podružiš. Čak se honorar gubi, jebote, zbog šetnje s tobom. Ja stučica. Dalila, ja mislim da bi sve u životu potreban balans. Pa tako i u svakom odnosu. Ja želim da balansiram. I to okej. Sve je lukno. Ne balansiraš, smršno. Ali mi se vidi da je da ono simpozicija. Ne bre, balansiram u prijateljstvu, ne pišem o tom. Zašto? Ali ja sad se sprdam zato što se žive, ako stvarno sam iskren u tebe. Dosi na vas. Dobro, malo možda. Predana si. Pozdravi je, pozdravi. Si počistila sve tamo? Yes. Mačak i ti. Ja sam jučer prekinuo vezu. Ne možemo tako da odmah uleti odnosi. Ne, jedno se prošao. Eto, sve, malo odmah. Dogodnje za rukice, malo. Šta radi, ljudi? Tamo si lukao, ali će sve dao ruku. U nezgodnoj situaciji, da se prvo može drugačije. To su osmesti, to su pogledi. Dobro, srećan čovjek, evo te. Znaš ti kako se ja osjećam čovječ? Kao da ti. Kao da si bacio neki teret. Kao da sam izašao napolje. Moguće. Svako dosta, tri dana dosta. Ja ga pričam, mene ne slušam. Džaba. Ono je film sve džaba. Da. Nisam gledao taj film. Evo, evo, evo. Ne znam koliko su se gledali. Probitam i će. Šta? Šta? Otvorena kućica! A u kućici? Pa nije šta. Para mi za lijeka.
A ga za Roberto puni. Čega, kod vas men za puno hrane. Ono sve se poparilo. Sve vam su. E, piletinu uzmite da bacite, znaš? Ali da ga ostavim za pola. Ovo morate sad, ako otvora... Ja dala Irmi ribe.